Gradonačelnik Čačka Milun Todorović čestitao je sugrađankama Dan žena 8. mart. Poštovane sugrađanke, čestitam vam Međunarodni dan žena i zahvaljujem vam na svemu što činite za vaše porodice, ali i naš grad. Ovaj dan je inspiracija svima nama da budemo tolerantniji, solidarniji i poštujemo prave vrednosti. Drage Čačanke, želim vam pažnju i uvažavanje svakoga dana. Srećan 8. mart, naveo je u čestitki gradonačelnik Todorović.